studenti Franjevačke provincije iz Kongo Kinshasa, Južni Kongo, oni su došli ovdje 14. prošlog mjeseca i došli su s namjerom da nauče hrvatski jezik, da bi mogli studirati poslije teologiju kod nas na našem Franjevačkom učilištu u Sarajevu. On će dakle provesti ovu godinu kod nas u Visokom učeći jezik kako bi se mogli osposobiti za studij u sljedećoj akademskoj godini. Oni su već završili neke studije, jedan je završio ekonomiju, recimo tako i radio na carini 3-4 godine, a drugi je Kozmas je dakle profesor povijesti i radio je i tako dalje. Dakle, oni imaju 28, odnosno 30 godina. Iskusni momci odlučili su postati fratri i evo njihova ih je zajednica poslala u Bosnu da ovdje završi studij teologije kako bi jednog dana kao fratri, svećenici mogli ili ostati ovdje ili opet doći u svoju zemlju. Da. Evo njih ćemo pitati, vašu naravno zamolite da pomognete u samom prevodu. Može. Kakve su im prve impresije od dolaska u Bosnu i Hercegovinu? Ja pretpostavljam da nikada nisu prije toga bili ovdje. Velika je to promjena naravno iz Konga doći kod nas, ne samo klimatska, nego svakako. Dakle, njihove prve impresije o našoj zemlji. Quelles sont donc vos premières impressions que vous avez eues en Bosnie? Personnellement, le premier dimanche après notre arrivée, parce que nous sommes arrivés ici le 14 du mois passé, nous étions à Sarajevo et l'accueil du peuple bosnien nous a beaucoup impressionnés. Je me rappelle une fois, nous étions un certain dimanche avant les ordinations diaconales à la cathédrale. On est passé là et certains Bosniens étaient surpris de nous voir et quelqu'un nous a offert un stylo, d'autres un chapeau pour avoir vu les Africains ici en Bosnie. Moi, la première impression, c'était l'accueil du peuple bosnien de nous voir ici. Hubert je rekao dakle, da je impresioniran ljubaznošću, gostoljubivošću ljudi ovdje u Bosni. Dakle, oni su stigli ovamo prošloga mjeseca, a kraj mjeseca su bili u Sarajevu, bilo je đakonsko, odnosno svećeničko ređenje na prvu nedjelju adventa u Sarajevu, u katedrali, i oni su tamo išli, mnogi su ljudi bili baš nekako sretni, baš su htjeli pokazati da su sretni, da im je drago da ovdje u Bosni ima tako ljudi iz daleka i neko im je poklonio, ne znam, kemijsku olovku, neko šešir, kapu, tako da su se baš osjetili, gle, pa mi smo ovdje zaista dobrodošli, ljudi nas prvi put vide, a baš im je drago. Evo, vidimo, naravno da čujemo njegove impresije. Pour ne plus rentrer dans ce que le frère Hubert a déjà dit, moi, ce qui m'a impressionné pour la toute première fois, c'était sur le plan climatologique. C'est-à-dire le climat de la Bosnie est tout à fait différent de notre climat de Congo-Kinshasa, parce que pour moi, c'est ma toute première fois d'arriver à moins 5, à moins 6 degrés. Ça, je n'avais jamais vu. Également, il y a aussi la neige, il y a le givre. Ça, ce sont vraiment les impressions qui m'ont marqué pour la toute première fois. Dakle, da se ne vraća na ovo što je fra Hubert rekao, fra Kozmas kaže da je njega prije svega dakle, impresioniralo, osim gostoljublja stanovnika Bosne i Hercegovine, da ga je impresioniralo kako je Bosna klimatski drugačija od njihove domovine. Jako je hladno, treba znati da je kod njih sad kišno razdoblje, temperature su oko između 20 i 30 svaki dan i pada kiša svaki dan. Ovdje je dakle hladno, prvi put u životu je doživio šta je to -5 ili -6, prvi put je vidio zaleđenu lokvicu vode na tlu, prvi put je vidio mraz, pa mislim snijeg i to sve fenomeni koji su za njemu jako neobični jer je prvi put uopće u Europi. Da. Evo, pošto ako sam upamtio da je završio istoriju, tako, koliko u stvari on bio upoznat sa istorijom Bosne i Hercegovine, odnosno svim onim stvarima koji se dešavaju ne samo u bližoj, nego i u daljoj. Comme tu es historien, il demande combien tu connais l'histoire de Bosnie-Herzégovine grâce à tes études déjà faites. Grâce à mes études historiques déjà entamées dans la ville de Bukavu, je ne connais pas grand-chose sur la Bosnie, mais au moins j'avais une histoire sur la fameuse Yougoslavie, quand elle était encore unie.
et surtout avec l'avènement de Maréchal Tito, Josip Broz. Avec la Bosnie, je ne connais pas grand-chose. Dakle, on je kroz studij povijesti nije puno upoznao s Bosnom i Hercegovinom, to je jedan, recimo tako, gledano iz Afrike, jedan noviji fenomen, ali upoznao se s prošlošću bivše Jugoslavije, posebno Jugoslavije iz vremena maršala Tita, jer, dakle, samo da istaknem, njihova zemlja Kongo Kinshasa, nekada Zair, bila je u prijateljskim odnosima sa bivšom Jugoslavijom i tako dalje, i Tito je bio jako, jako dobro viđen među afričkim državnicima, inače u afričkom svijetu. Iako se ne varam, tadašnja Jugoslavija dobila Zair 9-0 u fudbalu, to je bila rekordna pobjeda reprezentacije Jugoslavije. Est-ce que tu te souviens peut-être du match de foot entre le Zaïre et la Yougoslavie? Les Zaïrois ont été battus, paraît-il, 9-0. C'est la plus grande victoire de Yougoslavie contre une autre équipe nationale, paraît-il, d'après ce qu'il dit. Da, evo, dakle, on sada ovdje, ono što ste i vi rekli na početku, on sada uče hrvatski jezik kako bi se prilagodili našem krajeva nastavnom planu. Kako im ide? Da li im je teško? Da li se mnogo razlikuje, naravno, od njihovog jezika, ali kako mogu i kako im ide samo učenje? Il demande au niveau de l'apprentissage du croate, vous avez affronté une langue qui est bien sûr différente de la vôtre. Comment la trouvez-vous? Comment ça va? Êtes-vous content? Oui. C'est une chance aussi pour nous d'apprendre une autre langue parce qu'on est habitué à d'autres langues africaines. Communément, on parle le français comme langue officielle dans notre pays, la RDC. Mais ce qu'on a remarqué avec la langue croate, il y a beaucoup de règles que nous n'avons pas dans notre langue française. Alors nous espérons dans cette ambiance avec notre professeur Ivan qui dispense assez bien ses cours, nous espérons que nous parlerons très bien cette langue et peut-être, si Dieu le veut, prochainement on pourra faire une interview que nous parlerons en croate. Oni su, dakle, da, iz Afrike, osim svojih plemenskih jezika i isto tako jezik Swahili, ki je jedan nadjezik, recimo tako, posebno u zapadnoj Africi. U njihovoj zemlji je službeni jezik francuski i oni dobro vladaju, a ovdje što se tiče učenja, kako vele ove udžbenici hrvatskog jezika i njihovo učenje u prvih mjesec dana, očito je, dakle, da postoji puno nekih iznimki, puno pravila, puno nekih mehanizama koji uopće su strani ili ih uopće nema u francuskom jeziku, ali oni su sretni da mogu učiti jedan strani jezik, da imaju šansu uopće da im se to ponudi, da mogu naučiti još jedan strani jezik, dakle naš, i nadaju se kako su uspješni, za sad su zadovoljni učenjem, da će sljedeći neki intervju moći dati ovako bez prevodioca. Koliko ste vi zadovoljni s njihovim učenjem, odnosno s tempom kojim oni idu? Pa svaki dan učimo po 2, 3, 4, nekad i 5 sati, sjedimo od jutra do ručka, kako kad. Mogu reći da su jako motivirani i mislim, bistri dečki, dakle oni osim svoga plemenskog jezika i ovoga Swahilija i francuskoga, nešto znaju italijanski, tako dalje, engleski, mislim da već to poligloti, dakle, koji su onako izverzirani, mislim da će biti jako uspješni. Koliko se oni snalaze upravo sa učenicima koji su već ovdje, odnosno sa i vama na kraju krajeva nastavnim osobljem? Da li i one na određeni način pokušavaju da kroz razgovor sa njima pomognu im učenju? Pa mi se svaki put iznenadimo ovako tu u zajednici fratri, jel? Kako oni svaki dan iziđu s nekom novom rečenicom koju mi nikad nismo ih poučili, nego oni sami to čuju, shvaćaju kako se nešto to ponavlja, dakle slušaju, uočavaju i onda sintetiziraju, kombiniraju. To je nama jako zanimljivo kako brzo napreduju. Evo, u neformalnom razgovoru spomenuli ste i da prate naravno i sportska dešavanja, prate se, vole fudbal, vole neke druge sportove. Evo da nam oni kažu malo o sebi, dakle ste neke druge strane, šta vole, čime se bave inače, šta prati na kraju krajeva. Vous jouez donc jeudi soir, vous êtes au foot avec nos élèves, avec d'autres franciscains de la région. Donc le sport vous intéresse. Il y a d'autres choses qui vous intéressent aussi. Pouvez-vous dire 2-3 mots sur vous-même, quels sont vos intérêts personnels, etc. Bon, personnellement, je préfère le football, c'est mon sport préféré.
À chaque fois qu'on les jeudis, je préfère mieux faire le foot qu'un autre sport. Et le ski? Le ski, non. Patinage. Peut-être voir ceux qui jouent à ce sport-là, mais moi, je ne suis pas bien spécialisé pour le faire. Dakle, pa on voli nogomet, prvi put kad imamo priliku, dakle, četvrtkom navečer naši ovdje fratri dođu isto, mladi fratri iz okolice i tako dalje, naši prijatelji i svećenici, onda igramo ovdje četvrtkom navečer i oni se rado uključuju u to, ali malo sugerira neko možda i skijanje, kaže, vidit ćemo, Bože zdravlje. Bon, oui, comme il l'a déjà dit, nous jouons au foot. Bon, selon moi, il serait mieux d'apprendre un autre sport. On ne sait jamais parce que nous sommes des missionnaires. Oui. Comme nous sommes en train d'apprendre la langue croate. Aujourd'hui, nous sommes en Bosnie. On ne sait pas là où le Seigneur nous enverra demain ou après-demain. Selon moi, apprendre un autre sport en plus du foot serait intéressant. Dakle, budući da smo mi ovdje u ovoj zemlji, ova zemlja ima neke drugačije sportove, ne, jel? Zato, ko zna, kud će nas dragi Bog poslati, kaže, poslije Bosne u neku drugu zemlju, zato je bilo dobro da mi, kaže, usvojimo neki sport, neku vještinu ovdje koja nam se nudi osim nogometa, svaka čast nogometu, ali mi ostajemo otvoreni i za nešto drugo, za nešto novo. Ja. Naravno, rukomet je posebno kod vas, na treninge, dakle mogu i tu možda da se isprobaju, pa ko zna što vi kažete nekada. Yes. Evo, mene samo još zanima jedna stvar, kako je došlo do saradnje te da on dođu baš u Bosnu i Hercegovinu? Voilà une dernière question qui pourrait être la première. Comment s'est-il arrivé que vous êtes que vous avez atterri justement en Bosnie et pas à un autre pays? Comment cette collaboration s'est opérée? Bon, le fait de nous retrouver en Bosnie aujourd'hui, ce n'est pas un hasard, si je peux le dire ainsi, parce que nous sommes franciscains et nous sommes atterris en Bosnie pour des raisons franciscaines. Et les raisons franciscaines qui ne sont rien d'autre que les études théologiques. Et avant d'affronter ces études théologiques, il nous est impérieux ou il nous est important d'apprendre d'abord la langue croate afin de bien pouvoir amorceler nos études théologiques. C'est-à-dire il y a eu de l'amitié ou des partenariats signés entre la province de Bosnie et notre province du Congo, raison pour laquelle les provincial du Congo a jugé bon de nous envoyer faire la première expérience ici en Bosnie. Si ça réussit, que Dieu soit loué, espérons que demain ou après-demain, on pourra avoir d'autres frères africains comme nous. D'accord. Dakle, mi smo došli u Bosnu iz franjevačkih razloga, znači da se odgojimo i obrazujemo kao Franjevci i svećenici, dakle da završimo studij teologije ovdje u ovoj zemlji, a da bismo to mogli potrebno da naučimo hrvatski jezik i to nam je sada prvi i glavni cilj. A to da smo došli u Bosnu to nije slučajno jer naša Franjevačka provincija u Kongu ima dakako bratske odnose sa Franjevačkom provincijom Bosnom Srebrenom i naš provincijal je u dogovoru s provincijalom Bosne i Srebrene dogovorio da mi ovdje kao prethodnica, prva dvojica ovdje, dakle studenata, mladih Franjevaca iz Konga dođemo u Bosnu i na nama je odgovornost, ako Bog da pa mi ovo dobro odradimo ovaj posao, dobro naučimo jezik i dobro studiramo, bit će još naše braće iz Afrike koji će dolaziti u Bosnu na studiji. Ako Bog da. Šta za vas, kao naravno, franjevački samostan u Visokom znači ovako nešto? Za mene osobno, pa jedno lijepo obogaćenje, jedno lijepo iskustvo. Prvo, ja sam profesor, dakle, hrvatskog jezika i književnosti, ali kad ga predajem njima, dakle, svaki dan mi smo praktično u nastavi, 1-2, nas trojica, zajedno radimo, to je jedno novo iskustvo pedagoško za mene, gdje ja sam moram otkrivati neke mehanizme u jeziku kojih nisam bio svjestan i njima ih posredovati i objašnjavati, znate, na neki drugačiji način nego što tumačimo ovdje djeci iz Visokog, iz Ilijaša, iz Moštra, razumijete? Tako da je skroz to jedno novo iskustvo. Opet ovdje u kući kao fratri nekako živimo, nadopunjavamo se i takav jedan život je zanimljiv. Ja sam živio i u Francuskoj
u jednom velikom međunarodnom bratstvu gdje je bilo Afrikanaca, isto Amerikanaca, Poljaka i tako dalje. Zato mi je drago da ovdje u našoj kući, u našem samostanu Visokom možemo pokazati da smo mi jedna isto zajednica otvorena, u smislu baš ljudskome, franjevačkom, bosanskome, dakle da smo onako zaista gostoljubivi i da drugi ljudi mogu u svijet odnijeti jednu sliku jedne franjevačke zajednice iz Visokog u kojoj su zaista bili dobrodošli i da mogu o nama lijepo besjediti. Da, ovo u stvari ujedno i poziv naravno za sve ostale koji se osjeti tako da mogu u svakom slučaju doći u franjevački samostan, sticati nova znanja. Vama trojici hvala mnogo na odvojenom vremenu, njima želimo zaista ugodan boravak, da se lijepo osjećaju, da se osjećaju kao Isučani. Nous vous souhaitons un agréable séjour et de vous sentir comme des gens de Visoko, comme chez vous à la maison. Merci. Merci beaucoup. Voilà, dobro. Hvala. Doviđenja. Iskoristit ću prigodu da u ime naše Franjevačke zajednice, Franjevačkog samostana Svetog Bonaventure, Franjevačkog sjemeništa i Franjevačke klasične gimnazije poželim mir i radost Božića svim prijateljima naše gimnazije, svima onima koji se zajedno s nama raduju našim izazovima i našim uspjesima. Neka nam svima, baš svima, svemogući Bog podari dobro zdravlje, mir, radost i uspjeh u novoj 2017. godini. Sretan Božić i Nova godina!